Tokom razgovora kod drveta mudrosti Anđela Đurišić je progovorila o današnjem danu i tome koliko je teško pada. Danas mi nije dan, iskreno da ti se poverim. Nervozna sam danas, a srećna sam jer je Zvezdan tu. A on je tu za mene uvek. Danas nije moj dan. Ja danas 16. marta mi je haos. Sanjala sam porodicu, a to me dotaklo. Bio je okej san, ali mi nije svejedno. Sanjala sam da sam diskvalifikovana i da sam pošla kod drugarice, moje kume u Beograd, a onda kući kod moje, a oni su me dočekali kao da se ništa nije desilo. Sve je bilo kao uvek, a onda sam molila da me vrate kod Zvezdana, a danas ću biti u minus fazi, a 16. mart je i prošle godine pao na pitanjima gledalaca. Bitan je to datum za moju porodicu, iako sam sanjala njih srećne. Meni je sve i svašta u glavi danas, rekla je Anđela pa dodala. Moram da se obratim porodici, mama, tata, Jelena, Vuče, volim vas, nadam se da ste dobro, izvinite zbog svega. Razmišljam o vama svaki dan i molim vas da sve bude u redu, progovorila je Anđela sa suzama u očima. Anđela je u zadruzi pet otkrila da bi njenom bratu koji je nažalost poginuo na današnji dan bio rođendan.